Svraćamo se opet u naš kutak u Mali radio. Dobar dan, Grujo. Dobar dan, momci. Kako se osjeća sve ovo danas? Danas si dobio stvari od kuće. Svi su dobili stvari, Janjuš, a? Većina ih je, da, dobila. O, samo moj zabušavaju. Da, zahvalio bih samo moj zabušavaju. Zahvalio bih se mojoj porodici, volim vas najviše. Ko ti je poslao u suštini? Da li znaš? Pa, moja porodica. Ko? Pa ne mogu ja da znam tačno ko. Kako ne možeš da znaš tačno ko? Pa ne mogu znam. Pa neke stvari znam, da, da su od oca, znam šta on gde kupuje, to jest gde zajedno kupujemo. Tako da neke stvari znam da su sigurno od njega. Da li misliš da ti je Ljilja, gospođa Ljilja, poslala stvari? Pa ne bih sad o tome pričao. Pa da li ti misliš, šta misliš, iskren budi? Pa iskreno nekako si mi srećan, mogu to ti kažem. Nekako si mi raspoložen, bro. Pa ne delujem tako. Da li je to razlog zbog čega si ti? Ne delujem iskreno tako, zato što ja obično tu neku emociju, baš ko što su i gledoci rekli, ja to čuvam za sebe. I onda nekad i ne pokazujem to na pravi način. Ali naravno sam presrećan da su mi ono sve poslali. Stvarno hvala im do neba. Šta ti znači? Jel ti znači to nešto? Pa naravno da mi znači. Šta? Naravno da mi znači da misle na mene i da ovo je to i pored svega što sam ovde priredio i uradio, da su opet tu, da kažem, uz mene i to je to. I sad, da li ćeš se odužiti ti njema sad na taj neki način na koji bi oni voljeli? Pa gledaj, ja sam juče hteo da prokomentarišem onaj klip gde smo bili ti i ja u njemu, ali eto, nismo imali prilike. Svađali su se tu pored, pa su prešli na drugi klip. Ali za sve što si mi pričao, ti si u pravu. Ti mene nikad nisi uvredio. Koliko god ljudima izgledalo na neki način da se ti sprdaš, nekad i jeste ova cela situacija za tako nešto i za takve reakcije. To što mi kažeš, ono, debilu da bi me dozvao pameti, to je dobronamerno sve i svaki savjet koji si mi dao, znam da je iskren i dobronameran, jer si prošao to isto, da kažem, i imaš kod kuće ćerkicu. I hvala ti, eto, na toj večeri. Bila mi jedna od najlepših od kad sam u zadruzi. Polako, vas dvoje se ne smijete, druže. Da. Kako ste počeli, da. Pa da. Pa pre bi ti oprostila mene nego... A reci mi, jesi definitivno kraj? Pa jeste, Janjuš. Jeste, znaš šta, kad je prenoćilo sve ovo, shvatio sam i ja da sam preterao u nekim stvarima. Ne mogu da krijem nju za sve, ali naravno da je najbolje i najpametnije da... I ne treba da kriješ ni za što, jer imamo nikakvu komunikaciju. Pa dobro, ima tu stvari sad da ne zalazim za koje bi stvarno nju krivio. Znaš, boriš se za tu ljubav kad smo ti i ja sami negde tamo, kad čekaš da svi odu na spavanje. A onda kad si u kući sa svima i za crnim stolom, onda ispada da te boli kurac i daš dozvod da ljudi okolo pričaju da te boli kurac. Ne, a ti budala, još ja budala, pa dopuštam. Tako da to je jedno od zamjerki i to smijanje sa strani, to je podsmijevanje za neke stvari, eto, to je ono što i nepoštovanje. I nepoštovanje mene u mnogim situacijama, to je ono što zapravo ja negde mogu da zamjerim. Konkretno ove sad situacije prethodnih dana, pretežno sam ja bio kriv, ne mogu da lažem, kad je prenoćilo, kad sam ono sabra sve utiske i eto i vi ste pričali i kad nekako pogledaš sa strane sve to, jesam ja pretero u tim situacijama, ali da sam ja napadao i izvinio bih se za te neke reči što sam putio njoj za neke reči, eto jutro sam naprijed njen postupak iznervirao gde ona... Kome se izvinjavaš sa trenutno? Izvinio bih se Mimi za neke reči ružne koje sam ju, mislim, ružne. To je u afektu ono, koji je ona meni što kaže, ono jutro kad sam ju prosao pivo na krevet, ona mi dođe i kaže, ono, jebem ga u usta, razumeš? Znači, dobro, kako neće kao najbolja antalika. Tako nešto sam ja njoj izgovarao ovih dana, gde se kajem stvarno zbog toga, iako nisu to bilo neke uvrede, ne znam ja kako, niti za porodicu, niti ne znam. U kakvim odnosima će to ostati sam posao, to je odluka. To je njeno odluka, nije samo moja. Ona je odlučila da neće. Ne, zajedno smo odlučili, eto, to jutro ja sam... Čekaj, to znači da si se pomerio iz kreveta, da nisi više porodio kreveta? Ona nije!
Ona nije pronašla smisla. Ona se jebe kao zmaj, ali je totalno prolupa. Ja se opremu na drugu stranu. Možda od seksa je prolupan. Možda od seksa je prolupan. Znači, izreći da spavaš na levom boku. Čekaj, medved ste stavili između vas. Tako, medved sad stoji taj među. Mede je između nas dok ne najebe. Joj, grujo, jebote, voli, dalje nema pomoći. Eći se, ono... Znači se zdržati? Da. Hoću. Pa ne vredi, znaš šta, Stefane, posle svega i... Ako se malo otkrije pa malo kao okrenati leđe i to... Ne, da ćeš onako posle da... Posle svega što je bilo, eto, i ona je znala da je pogrešila u nekim stvarima i to kad smo raskinuli šta je radila i ovo i ono. Posle svega toga ja sam prešao preko toga. Eto, opet smo se zbližili, maltene se pomirili opet. I vidi se da to opet ne može da funkcioniše. Jednostavno nije ni ona fleksibilna da ja kad joj nešto zamerim da kaže ok, vidjet ću da promenim to nešto, nego i ona ono, ja ima da radim šta hoću, boli me uvo, razumeš, ja ću radim ovdje šta hoću, nemaš ti ništa mi kažeš, to tako ne može jednostavno da funkcioniše. Ona meni kad zameri nešto, ja to gledam da promenim, ja njoj kad zamerim nešto, ona to ne gleda da promeni, onda ja iz tog revolta nekog preteram, u tim nekim situacijama. Reci mi, dobro, znači ti si to odlučio i to je to, vidjet ćemo dok će traje, kako bude, bude. Reci nam, ovako, bio je 8. mart, da. Dan žena. Da. Da li znaš šta se desilo 8. marta? Misliš, vezano za našu želju? Ne, nego inače, kako je nastao dan žena i zbog čega, zašto su se one izborile? To je bilo nešto u vezi, mislim da je u vezi, podele poslova u vezi rada, ako se ne vjeruje. Gdje su one bile u podređenom položaju, gdje su... Pa dobro, imale, evo, izborile su za svoja prava, tako? A to, za svoja prava. I jednostavno, da li ti misliš da bi mimu u tom trenutku kada je taj dan i kada je, si trebao nekako da je, da kažem, iznenadiš, da li misliš da bi to pile značilo toliko da... Jo, kad ja kad čujem to koliko pile, je bilo teško pile, koliko je teško bilo pile. Vidi, Janjoše, pile u prodavnici kupi. Samo jednu stvar da ti kažem. Da. Opovo, odakle to stigle? Pile, to pile je vrednost onog budžeta celog kog sam ja dobio, na primjer, tog dana. 1000 dinara je pile koštao, tako? 800 nešto, da, nebitno. Hoću ti kažem, to je ovdje luksuz. Ako već pričamo sad o tome šta je bila ta večera, meni je to nebitno šta je bila, bitno mi je večera kao neki gest, kao neki znak pažnje, gdje bismo opet sedeli nas dvoje, pričali. Dobro, bilo je kupusa, nije samo pile, bila je i salata, ona je imala i pivo je dobila, je li tako? Bilo je svega, ali, ali nije bilo nje. Kupio za budžet, ti si za budžet kupio tikvice, pile i kupus. Morao si jaja imati da pokuješ to. Jesi ispohovao tikvice ili? Ajde, zjebaj. Dobro, vidi, ajde. Opet preleste sad na neku zajebanciju što se te hrane stiče. Ne, ozbiljno, bro, da li misliš da bi devojku, kao što je Mima, iznadilo pile peče? To te pitam, nije ništa drugo. Ne radi se tu o piletu. Jako sam Krleta zamolio da pređe s Monikom negde drugde, da bismo Mima i ja ostali sami tu na garnituri. Lupam jedno sat i po vremena pre žurke. Dosta. To ti sve govori. Nebitno da li je na stolu bilo pile, da li je na stolu bilo piće samo, ili torte, ili bilo šta. Ne, ali dobro, inače, viš da si to toliko potencira, pa nek se i ti si to toliko potencirao. Ne znam što je to toliko potencirao, to je bila rezervna opcija da se mi opet na neki način obezbedimo da možemo nešto napravimo, uzeli smo to u prodavnici. Inače smo tamo kod drveta poručili nešto drugo da date nekog. Inače, vaša grupa Nova su Pilići, to znaš, na Instagramu ima ih dosta i podržavaju se. Pilić, tako da... pa dobro. Da, 5800. El admin Krle? Pa nije Krle admin, ali jednostavno... ja i dalje ne mogu da verujem šta ste vi tražili ti i Marko za 8. mart, ali dobro, niste znali da mogu neke želje. Sada, na primjer, da sada odeš mogu da kažem da sam pogrešio. Da šta bi sada pravo tražio, evo sad, znaš da si pogrešio, šta bi sada tražio za Mimu, da vidimo koliko je poznaša? Pa, šta bi ona želela i volela da dobije... Vidi, više bih volio da je to uz neke slatkiše, uz nešto slatko bilo šta, da gledamo ili neke naše snimke, lepe uspomene ili te neke slike. Dobre, ne što će nam ostati sad, neki album. Nešto što veže, ajde da kažem. Svoju neku ideju, sveže. Volim te, Gruje, neku svoju ideju. Ja mislim da ona ni taj album ne bi volila dobiti. Evo koliko sam misliš ja upoznao. Misliš album sa vašim slikama, te lepe uspomene. Nešto što veze nas, da. Pa više ja. Ne. Nešto jednostavno što može da ostane kao uspomena, eto, na nešto što smo imali. Sad, da li bilo to u obliku videoklipova, da li bilo to u obliku slika ili bilo čega, uz nešto slatko, jer ona obožava slatko, gdje bismo bili zajedno, da li to bilo, ne znam, onaj šiša bar ili bilo gdje, ili to rajsko ostrvo, a da smo sami,
ili eto opet taj neki film, ali naravno da smo sami na tom rajskom. Znači nešto što vas vezuje, tako? Da, nešto. Pa znači kanap je. Kanap. Lisice su nas vezale, Borat. Ne, znamo koga su lisice, ali vas su... Nema lisice da spominješ, što bi bolje bilo da ne bude, da budeš hejtova napolju. Jer bi više volio da gledaš album sa slikama tebe i Mime za 8. mart ili tebe i Ljilje. Ne, ga je pitao. Ali biš volio da bi album tebi imao, tebi ili ja ga je žao, da bi pitanje ne znam. Možete evo da budem prošaran. Znači, nije me zvalo da osim nekom uspolja sve. A šta bi volio, okej, znam da je drvo, ali pitanje, nismo mi drvo, mi drvo... Nismo drvo, mi smo u radu sad. Prosto pitanje, za 8. mart, da li bi više volio da gledaš album sa slikama sa Mimom lepe uspomene ili neke uspomene od 8 godina sa Ljiljom? Pa evo ja ću ti govoriti opet ništa, a to je nešto treće, a to je da gledam sa svojim decom uspomene. Okej, naravno, niko ti ne spravo. Ne mogu da ti odgovorim, brate, na ovo stvari. Dobro, ajde, okej. Inače, gledaj ovde svoje pesme koje napisaju. Oduševila je sigurno i naciju i svi voditelji su oduševljeni. I eto, niko ne zna za koga ste napisao pesme. Pa vidi, pesma opisuje moju trenutnu situaciju. Svako će imati pametan da zaključi. Koja je glavna uloga? Pred mi to se izvinjava meni na radiju. Koja je ptica ta? Koja je ptica u pesmi? A pričaš o toj pesmi? Nemo pričam o ovo. Moje babi puni mi. A nije, zato što ima 3-4 pesme. Konkretno ona juče na klipu je pesma... Samo malo. Konkretno ona juče pesma na klipu je pesma koju sam ja napisao još pre otprilike 3-4 godine koja postoji na YouTube-u u demo verziji Slobodan let se zove. Nebita pesma. To je pesma koja je bila juče na klipu za koju on spominje Ptica Bela, razumeš? Zato mu odgovaram. Okej, a pesmu si napisao... Za pola sata si rekao, sam napisao pesmu, za koga si napisao pesmu? Aj, molim te, otpevaj pesmu pa će narod i svi će... Aj, pa ćemo da pričamo o toj pesmi. Naravno, da se aludira na sve u pesmi, na moju trenutnu situaciju i na to prema kome sam ja bio najgrešniji. Kako se zove pesma? Ne smiješ da izgovoriš. A to je Ljiljana. Evo, Boraš, znači ljudi pesmu. Ajde, smije. Ja sam to rekao i Darku na pitanje novinarima, nego je pitanje zvučalo da li sam ja opet se obraćao nekom, ono, shvatio sam kao da sam se ja obratio nekom na kameru, da namjeski kao tom nekom poručujem nešto. Ne, to je pesma koja opisuje moju trenutnu situaciju. Ajde, sad možeš da pustiš glas i sve. I otpevaj pesmu. A ne znam koliko ću moći, brate. Moguće će ono da znam. E da se prekrstim, Bože, uzmi me, Bože, uzmi me, samo me uzmi, ja ne mogu više. Izdao sam najsvetije, prodao sam nju, onu koja bila tu je u dobru i zlu. Uz mene kad najteže je, ruku da mi da, onu koja dizala me do vrha sa dna. Sad je kasno, oproštaj da tražim, ja već dugo pričam, samo laži. Varao sam, lagao i pio, najgrešniji prema tebi bio. Varao sam, lagao i pio, najgrešniji prema tebi bio. Izdao sam našu ljubav, prodao sam nas, sve što dugo gradili smo, srušio za čas. Sad se kajem, ali kasno, sada je za sve. Izdao sam svog anđela, sve zbog žene te. Sad je kasno, oproštaj da tražim. Ja već dugo pričam, samo laži. Varao sam, lagao i pio. Najgrešniji prema tebi bio. Varao sam, lagao i pio. Najgrešniji prema tebi bio. Brate moj. Je li moguće ovo? Bravo, majstore. Hvala, brate. Bravo, majstore. Šta kažeš, one, kakav pesma? Pokido, ne, bez teksta, majke. A sad se meni izvinjava, pa onda ne može da od... Ludaka koji se pre 5 minuta izvinjava ljubavnici, a sad se kroz pesmu izvinjava ženi. Ovo je sramota da čemu je mislim. Što smo mi ludi, Sanja? Pa što ste ga pozvali? Što pa? Pa znate s kim imate posla? Što? Pa samo ga podržavate u njegovoj ludosti. On sad misli da je ovo in, da je on top, da je super. A kako bi mu ti objasnila iskreno pažnje?
ili ih posavjetovala? Ja bi mu ne bi rekla ni dobar dan. Pa da sam sa sobom razmišljam po cijelo dan i pričam sam sa sobom i da dođe malo sebi, ako može uopće. Pa da uopće sebi. Sramota me. Ljubite, ljubite tvoj prezimenjak, ajde. Pela sam da bivšu ženi pesmu i pela, ali ono pre si bivša ljubavnica, izvinjava se. Ja sam se izvinio za neke reči samo i to je to. Gospode Bože, Gospode Bože. Pomoli se još jednom pa... Još kaže, stigao mu je parfem, kaže, kao, koji koristi na svirkama. Kaže, Nevena, pa to su ti sigurno poslali tvojom, kao, dosta, dosta, dosta. Pa, znači, ako živi sa ženom, kako onda žena ne zna koji koristi parfem na svirkama? Jel to imaju neki posebni parfemi za svirke, kako posebni parfemi za svirke? To su vaši zaključci. Ja stvarno neću svijem da ovdje ulazim u bilo kakav... Ajmo da čujemo jednu pesmu Janjuše koja je na redu. Da, idemo na jednu pesmu pa se vraćamo veoma brzo. Sebi se. Bila vas ozbiljno za jedno. Idemo na sljedeću pesmu i vraćamo se... Ova tema izgleda ludilo je. Da. Gdje si, bre, Sanjice?